Sad. Da, kako razlikovati intoleranciju na laktozu i alergiju na mleko? I koji su simptomi u oba slučaja? O tome razgovaramo sa nutricionistom Majom Aleksić. Dobro jutro, dobrodošla. Dobro jutro, bolje vas našli. Intolerancija. Majo, zovemo te sada svako jutro za ovako lepo klončić. Vidi da šta si vidio. Dobila. Au, torta. Preintolerancije. Viš, šta ti je? E, ovo je ljubav. Majo, to ovo je. Ovo se zove šta, ljubav. Ja vidim ovde, sad vidim. Kokos. A što kokos. Tako je. Što, volim kokos, ali ovo šteta jeste je u tortu. Šta je ovo, majče, ovde? Ima kokose, ima malo voće, borovnice, maline, badem, ovsene pahuljice, crna čokolada. Pa nema šta nema. Ima svega. Sve, bravo, bravo. Možemo nekada započnemo jutro izuzetak sa tortom, zdravom tortom. Slatki doručak, jel se to tako zove? Pa može da bude tako. Ovo je jedan obrok. Koliko ti je trebalo, Majo, vremena? Da, izvoli da je uzmi. Koliko ti je trebalo vremena, Majo, da spremiš ovu tortucu? Oko sat vremena, ali ono što je važno jeste da odstoji onako lepo preko noći i onda ujutru ovako donesem kod vas. Pa slušaj, ovako sad ćemo da zovemo svako jutro. Može da. Ne mora torta, nego mora svako jutro. Ne, ponedeljkom i utorko. Da, kad Dea radi. Žalim se, može i sredom i četvrtkom, ajde, može. Bitno mi je da si ti zadovoljna sa ovom sada tortom. Još i nisi probala. Srećna žena miru kući. Ja neću da je diram. To ti isto. Dovoljno je što sam video. Srećna žena miru kući. Srećna partnerka na poslu. Mir u redakciji. Molim lepo. Mir Boži Hristos Miškov. Kao možda ludi čoveče. Idemo dalje. Alergija i intolerancija. Negde to i mešamo. Kako i šta je razlika između alergije i intolerancije i kako da ih prepoznamo? U suštini glavna razlika jeste u našem odgovoru, odnosno odgovoru našeg organizma. Pa, ukoliko imate alergiju, znači da imate i intoleranciju. Pa, tačno je. Znači, ja ne mogu da razlikujem. Evo, zato ću ja da vam objasnim kako da razlikujete. U suštini, razlika je u našem odgovoru organizma kada konzumiramo mleko ili mlečne proizvode. Ja sam zato najviše napravila tu torticu da bismo pokazali da čak i ako imamo alergiju ili intoleranciju, možemo da jedemo i slatkiše, samo naravno bez korišćenja kravljeg mleka, već koristili smo biljno mleko. Kada pričamo o alergiji, u pitanju je odgovor imunološkog sistema na konzumiranje određenog mlečnog proizvoda i tada se simptomi pojavljuju odmah. Znači, to može da bude i nadutost, mogu da budu i svrab, može da bude i osip po telu, a za razliku od toga, kada pričamo o intoleranciji na laktozu, dolaze simptomi nakon 2-3 sata i u pitanju je da li je pojava dijareje, da li je pojava gasova, nadutost, bolovi u stomaku, glavobolje. Sad, ono što je glavna razlika jeste da u toj situaciji reaguje naš probavni sistem, za razliku od alergije, kada reaguje naš imunološki sistem. Generalno, mi možemo da se rodimo sa tom intolerancijom na laktozu. Tada u 10% situacija bebe se rađaju jer nemaju enzim laktazu. Enzim laktaza je zadužen za varenje mlečnog šećera laktoze, a u ostalih 90% situacija kada se rodimo upravo sa tim enzimom, on može vremenom da se izgubi, odnosno da se smanji njegova funkcija. Uglavnom, to bude u tom nekom tinejdžerskom periodu i onda se pojavljuju akne, bubuljice i mi to možemo da povežemo upravo sa time da postoji intolerancija na laktozu, odnosno na mleko ili mlečne proizvode. Nema šale sa Majom, čuo se. Majo, reci ti meni, šta je zdravije, ovaj slatki doručak ili nešto odmah ujutru da krenemo sa pečenjem? Pa ne bi baš pečenje. Pa može nekada je slaninica, paradajz. Može, može, zašto da ne? Ali samo belance može, ne može žubaca. Nije, može cijelo jaje, bez problema. Stvarno? Tako je, može. A kako ako je jaj na oko da ne moče? Pa sa onim, dvopekom. Sa bezglutenskim hlebom. Da, ali na primjer tu često sada pravimo greške, a to jeste da, sad ja bih se ogradila odmah, to jeste da pričam o mleku koje je kupovno. Znači ne pričamo o domaćem mleku. Domaće mleko... E, to je bilo moje pitanje, sad imaš mleko bez laktoze. Dakle mi domaće mleko? Ima, možeš. Šta da kupim kravu? Ne, ima, možeš da kupiš. Ima je lepo iz Vojvodine, pa ima dole iz Novog Pazara, zavisi samo koje hoćeš. Nisam video dugo. E sad, ukoliko imamo mogućnost da pijemo domaće mleko, svakako da puno je vitamina D, kalcijuma koje je dobro za naše kosti i zube, ali odmah da naglasim da domaće mleko nije isto što je i ovo kupovno, toga smo nažalost svi svesni. Postoji dosta mana kod kupovnog mleka za početak sam proces pasterizacije. Šta je zapravo to? Mi prilikom kuvanja mleka, odnosno prilikom procesa pasterizacije, moramo da uništavamo te bakterije, gde se sada to povećalo čak sa 80 stepeni na 120, pa nekad i na 150 stepeni, kako bismo uništavali
uništili tu bakteriju listeriju. Prilikom toga dolazi i do uništavanja enzima fosfataze. Taj enzim nam je zadužen za to da kada mi pijemo mleko i kada unesemo taj kalcijum u naš organizam, da on ide na pravo mesto, odnosno da ide ka kostima, da ide ka zubima, a kada unesemo samo kalcijum bez tog enzima fosfataze, može da dođe do taloženja kalcijuma na bubrezima, na zglobovima, odnosno do kalcifikacija. To je broj jedan mana kupovnog mleka. Broj dva može da bude isto sama ta homogenizacija. Homogenizacija je proces gde mi mleko, znači, dolazi do usitnjavanja tih čestica mleka, one postaju sve sitnije i sitnije te masne čestice mleka i onda, na primjer, kada kuvamo ovo kupovno mleko, ne postoji više onako onaj kajmak kao kod domaćeg mleka. I samim tim te sitne masne čestice se lakše talože na našim krvnim sudovima, što zapravo i nije poželjno. Znači li zato, to je vrlo lepo objašnjenje zašto su zdravi ljudi koji žive na selu nego mi koji živimo u gradu. Tako je. I ove, jedan od razloga. Jeste. I nažalost sve te krave koje se nalaze, odnosno sve te velike fabrike imaju dosta krava. Sve te krave? Sve te fabrike imaju dosta krava. U suštini koje moraju da se tretiraju antibioticima. Primera radi, ukoliko znamo da jedna krava daje 20 litara dnevno, a tog dana je krava pod stresom. Inače, ne znam da li znate da krave daju više mleka kada im se pušta muzika, to su primetili. Da, krave su znači životinje na sve. Da, i onda, na primjer, ono bude pod stresom, a... I to imaju izbor, izvini, molim, to se prekinuo, to imaju izbor, neke krave vole više ovu, neke onu muziku. Da, i ne slušaju ove psihonarodnjake. Ko je psiho? Pa... Šta je psiho? Psihonarodnjaci ti, ono... Zavisi koliko je popila. Šalim se. Ono, ono, cvilenje. Da, zavisi koliko je popila. On je samo mozartna. Da. Ali nije. I u tim situacijama mi nastavljamo da mužemo kravu, ali dolazi do zapaljenja vimena, samim tim može da se pojavljuje krv u mleku i onda mi krave tretiramo antibioticima. E, onda ću ja da pijem kozje mleko. Pa može, može domaće. Znači kravlje. Može, reće može domaće. Da, i onda se titriraju antibioticima i onda to mleko je potpuno, potpuno drugačije. E sad, kada pričamo o intoleranciji, da li je obavezno kravlje mleko ili kozi, ovčije, sad već kad je Sara pa spomenuo, ili je to svejedno? Svejedno je, kod intolerancija bi u potpunosti trebalo da izbegavamo mleko i mlečne proizvode, već bi trebalo da se okrenemo ka nekom biljnom mleku. Mi u suštini možemo i da napravimo sami svoje mleko, bademo ovo mleko tako što ćemo da... Bukvalno cedimo badem, postoje određene mašine za to. Sad, naravno da jeste malo duži proces, ali kod osoba koji imaju intoleranciju... Ajde, treba... pređemo mi odmah na jogurt. Da izbegnemo ta mleka. Ali da li je to? Jogurt pa i jogurt isto ne bi trebalo kod intolerancije. Ljudi često kažu kefir. Ne jogurt, a kefir. Kiselo mleko. Ne, ne, ne. Sve to što sadrži protein kazein ne bi trebalo da se... A kefir znači isto ne? Ne, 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 ne. Pa šta da radim sada onda? Kefir kao lakše ako si intolerantan na mleko. Ne, trebalo bi potpuno da se izbegava. Sad, naravno, sve je to individualno. Kod nekog, neko ima možda jače intolerancije, neko ima možda slabije. To isto je kao intolerancija na gluten. Nekome mogu da smetaju neke namirnice koje sadrže gluten u sebi, a nekome ni ne moraju. Naprimjer, nekome smetaju namirnice koje sadrže samo gluten u tragovima. Primjer, radi opsine pahuljice, one su kontaminirane glutenom. One nemaju gluten u sebi, ali su kontaminirane. E, pa zato zato si ti zgodan i zdrav, treba tebe videti. Opsene ove, one, brate, mili, ceo dan zobljaš ko budala i ništa. I ništa? Kako ništa? I još dobiješ ovaj gluten. Pa si probao? Ne, nisam. Onda sledeći put vam donosim tako jedovsenu kašu da probaš. Neka, hvala, Majo. Nesti meni to njoj kašu. Može, može i tako. Može i ta pristajem na sve samo kaži. Onda će da bi gura kašu da bi mi uzela tortu. Pristajem na sve samo kaži. Ali postavlja se sad pitanje kad pričamo o tome, intolerancija o tom, ok, bude ti muka, bude ti loše, ali nekad ne možeš da izdržiš da ne pojedeš nešto ili ostalo. Da li može da se dovede organizam do nekog većeg problema ukoliko pijemo mleko ili bilo šta, imamo neku vrstu intolerancije, recimo slabiju? Svakako da može. Svakako da može ukoliko mi nastavljamo da konzumiramo mleko i mlečne proizvode, a to našem organizmu ne prija. Znači, mi automatski ne želimo da slušamo signale našeg organizma. Sad tu se postavlja jedno važno pitanje, a to jeste da li je nama važnije samo tih 5 do 10 minuta sreće kada pojedemo nešto
Ili nam je zapravo važan naš organizam i to da budemo zadovoljni, da nemamo tu nadutost. Ti simptomi znaju zaista da budu izuzetno bolni i osobe koje imaju intolerancije, ja zaista mislim da oni ni ne žele da isprobaju i ne žele da dovedu svoj organizam u taj rizik da osjećaju takve vrste bolova. Jasno. Boga mi je jedna dobra, Majo, od ovo što dečno smo čuli, jedva čekamo da probamo. Hvala ti najveći na doručku i na... U tortu sad nosiš ili nam ostavljaš? Ne, ostavljam vam. Ja rekao sad ćeš da je odnesu što... Pa nije, ona donela samo da si slika, pa ne bi ja to vratila. Dobro, dobro, nije loše, Majo. Ja to ne bih vratila, verujte meni. Hvala, Majo, hvala najveće. Hvala još jednom.